Pozdrav svima, evo kao što vidite danas nismo Adi nego smo u gostima u Orahovu. Kolega mi je javio da i ove godine prave ovako za kraj godine praznični neki defile traktora, ukrašenih traktora. Ja to još nisam vidio i rekao ajde odmah prvi put da dođem da i ja to vidim i da snimim pa i vama da pokažem, tako da idemo da vidim. Inače Orahovo je ono selo gde sam snimao onaj traktor, onaj MTZ 82 sa turbinom, a ima tu još dosta zanimljivih traktora, tako da verovatno ćemo još dolaziti u ovo selo, ali aj sad da vidimo ovaj defile. Ima tu i motora i čak i neki kamiona, posle neko druženje, tako da ajmo redom.
Evo, vidjeli ste prilike kako to izgleda. Naravno, cilj ovdje ovog skupa je tu neko druženje, sumiranje nekih utisaka iz prošle sezone, tako da i mi ćemo se tu pridružiti. Idem sad da malo probam to kuvano vino i masti leba, šta već tu ima, šta su spremili, čaj, možda čaj, bolje čaj. Tako da vidimo se uskoro sa našim pričama. Idemo dalje, pozdrav!